Natalija Aleksić je master strukovni dizajner. Prošle godine je otvorila svoj modni studio kroz program samozapošljavanja uz podršku grada i Nacionalne službe za zapošljavanje. Na putu digitalizacije poslovanja pokrenula je sajt kroz projekat ZIP centra. Meni je jako značila zato što sam ja negde videla da je potrebno da imam neki svoj sajt koji je kao vizit karta firme i konkretno moj sajt se zasniva na tome da daje informacije o samom brendu, o meni jer ja ipak stojim iza brenda, o nekim proizvodima i šta je sve moguće, šta mi radimo i čime se bavimo. Osim usluge virtuelni inkubator, kroz koju je podršku na izradi sajtova i održavanju društvenih mreža dobilo 10 firmi. 5 kompanija dobilo je podršku u vrednosti od po 2.500 dolara za primjenu nekog digitalnog rešenja poput zahtevnijih sajtova, online prodavnica, softverskih rešenja. Među firmama koje su dobile softversku podršku je i Mesara Jelenković koja postoji već 5 godina. Softverska podrška nam je puno značila, zato što imamo sada uvid u celo poslovanje i uvek imamo tačno lagere i znamo kako da se ponašamo na tržištu. Znate, možemo da znamo šta možemo da ponudimo, šta ćemo dalje da radimo i da se bolje organizujemo u samom procesu proizvodnje. I puno nam znači. A koliko je digitalizacija iz ovakve kompanije neophodna u današnjem vremenu? Pa jako je neophodna, prvenstveno i sajt je jako neophodna zbog prezentacije proizvoda. Projekat za unapređenje poslovanja preduzetnika digitalizacijom Pirotski biznis inkubator realizovao je kroz program EU Pro Plus uz podršku Evropske unije i vlade Srbije. Projekat digitalizacije budućnost malih i srednjih preduzeća, kao što sam naziv kaže, bio skoncentrisan na mala i srednja preduzeća i pokušali smo kroz ovu podršku da istaknemo važnost digitalizacije, pogotovo u današnje vreme, i da na neki način pomognemo kompanijama na tom putu ka digitalizaciji. Značajno za realizaciju projekta bilo je i partnerstvo sa ICT mrežom, ali i biznis inkubatorom iz Majdanpeka, gde je na ovaj način ukupno podržano 10 firmi.